you down. Then the middle is way too far. What we do. Imam jednu novogodišnju želju. Mogu da je pretvorim u reči ili slike. Mogu da je zapišem ili izgovorim. Podelit ću je sa svima do kojih mi je stalo, na moj način. Jer znam da će tako lakše da se ostvari. Kupi Telenor Prepaid, pozovi moj meni. Odaberi sve za jedan dinar i uživaj u razgovorima, dopisivanju ili surfovanju za samo jedan dinar. Telenor. Dobre stvari pokriću svet.